Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na Pohorje. Hvala vam što ste ponovo uz Fudbalski klub Partizan u jednoj situaciji koja je, evo, možemo tako reći, nenadana, ali očekivana. I u svemu tome želim pre svega da vas izvestim da je juče Fudbalski klub Partizan, posle više od mesec i po dana, gotovo dva meseca, dobio odluku Fudbalskog saveza Srbije, evo to je ova odluka, dakle odluku Fudbalskog saveza Srbije o priznavanju titule iz 1946. godine Fudbalskom klubu Crvena zvezda. Međutim, ova odluka u dobroj meri rađa izvesne nedoumice, izvesne sumnje u namere, u, možemo slobodno tako reći, tenzije koje u celini može da proizvede sada sve ovo što imamo, jer sumnje koje se rađaju mnogobrojne su. Naime, kao što vidimo ovde, ja želim prvo da to možete da snimite. Odluka je u zaglavlju doneta od strane Fudbalskog saveza Srbije, potpisnik je predsednik Fudbalskog saveza Srbije 14. maja 2019. godine. Na taj dan održana je skupština Fudbalskog saveza Srbije koja je dakle donela odluku sa 44 glasa za, 6 protiv i 10 uzdržanih da se FK Crvena zvezda uvede u zvaničnu evidenciju osvajača nacionalnog ranga, dakle titula nacionalnog ranga, titulom iz 1946. godine. A ovde dole u zaglavlju mi smo dobili jednu kopiju. Dakle, Fudbalski klub Partizan dobio je kopiju odluke, ne i formalnu odluku, iako se obratio kao zainteresovano lice, o čemu ćemo nešto malo kasnije reći. Dakle, ovu odluku da je primio, potpisao je izvesni Edo Janjević, bar tako ovde može da se pročita, i to pogledajte 15.5.2019. godine. Dakle, dan kasnije. Zašto je ovo sada bitno, o čemu vam ja govorim? Fudbalski klub Partizan je dana 29. maja, dakle, tačno dve nedelje nakon što je održana ova skupština, očekujući da će dobiti odluku ili da će ova odluka biti zvanično objavljena, podsećam vas, gospodo, da je Fudbalski savez Srbije sve odluke sa predmetne skupštine 14. maja objavio zvanično u službenom glasniku Fudbalskog saveza Srbije listu sport, odnosno futbal, i samo jedna odluka nije objavljena tom prilikom. To je ova odluka za koju mi sada vidimo da je, kako nam stoji ovde, izrađena 14. dakle, istoga dana. Pazite, skupština je počela u 16 časova popodne, a ovde mi imamo situaciju da je ova odluka izrađena istoga dana, a već sledećeg dana je primio izvesni Edo Janjević. Ovo klupko velikog problema. Naime, Fudbalski klub Partizan, sad se vraćamo, 29. maja šalje pisani zvaničan dopis Fudbalskom savezu Srbije u kojem zahteva da se kao zainteresovana strana, podsećam vas, ja sam bio član komisije za pravna pitanja koji je glasao protiv ovog mišljenja, koje je poslužilo, kao što vidimo ovde u zaglavlju, uzimajući u obzir sadržinu mišljenja komisije za pravna pitanja FSS, dakle, ovo mišljenje je poslužilo kao pravni osnov. Dakle, definitivno, Fudbalski klub Partizan je zainteresovano lice, učestvovao je u radu komisije za pravna pitanja. I u tom pogledu, dakle, mi zahtevamo 29. maja da dobijemo ovu odluku zvaniču. Više od mesec dana mi smo čekali da nas neko udostoji iz Fudbalskog saveza Srbije, da nam se obrati povodom zahteva koji smo podneli.
4 puta razgovarao sam sa predsednikom Komisije za pravna pitanja, gospodinom Šuputom, koji je izjavljivao da on nema ingerencije da bilo šta učini, da bilo šta preduzme, dok ne dobije mišljenje verovatno izvršnog odbora, predsednika, generalnog sekretara u vezi sa ovim pitanjem. Međutim, to nije istina. Dame i gospodo, dakle, ovde je reč o činjenici da odluka postoji, da je izrađena na dan 14. maja, da je primio izvesni Edo Janjević 15. maja, a fudbalski klub Partizan je prima na dan 9. jula 2019. godine. Ali, ako vi imate situaciju da krijete jednu odluku, a pritom ne navedete pouku o pravnom leku zainteresovanoj strani, onda je očigledno da vaša tendencija, vaša namera, vaša intencija svega polazi od toga da se ne nadate da će ovu odluku neko napasti pred bilo kojim nadležnim sudom u Srbiji. Vi se nadate da će ovo proći bez ikakve reakcije. Ko je Edo Janjević? Zašto je Edo Janjević ovu odluku dobio 15.5. i potpisao da je dobio? A fudbalski klub Partizan ovu odluku ne može da dobije do 9. jula. Dakle, gotovo 2 meseca kasnije. Zašto je fudbalskom klubu Partizan isticano da odluka još nije izrađena? Zašto je generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije u privatnoj korespondenciji potpredsedniku fudbalskog kluba Partizan poslao poruku 4. jula, odluku vam šaljemo sutra, 5. jula, i vidimo da je ona stigla 9. Šta je to sprečavalo Fudbalski savez Srbije da gotovo mesec dana ne trepne ako je otet i da u tom pogledu na bilo koji način ne učini gest koji je učinio Edu Janjeviću? Dati odgovor ove odluke na to ko je Edo Janjević. Član 3 kaže, ova odluka je konačna i stupa na snagu danom dostavljanja FK Crvena zvezda iz Beograda. Stičem utisak da je Edo Janjević, a na vama je, gospodo novinari, da istražite ovu informaciju, neko iz fudbalskog kluba Crvena zvezda, koji je ovu odluku primio kako bi ova odluka mogla da bude konačna, kako bi ovom odlukom i na osnovu ove odluke fudbalski klub Crvena zvezda mogao da koristi onaj grb koji su stavljali na glasanje kako će da izgledaju one 3 zvezdice, pa ne znam šta je izglasano, ali deluje mi da to u Evropi još nije prošlo. Tako da, u tom pogledu imamo situaciju pravne nesigurnosti. Dakle, jedna zainteresovana strana ne dobija odluku 2 meseca, jedna zainteresovana strana odluku dobija 24 časa nakon njenog usvajanja. Da li bi fudbalski klub Partizan ovu odluku uopšte mogao dobiti? Da nije 4 puta zahtevao da mu se dostavi pored i posle zvaničnog zahteva podnetog 29. maja. Na naš zvaničan zahtev niko nije odgovarao mesec dana, mesec i po dana. Govori u prilog činjenici da oni koji su se nadali da na ovakav način mogu da se ponašaju, a rekao bih da je ovo način koji u dobroj meri ukazuje na bahatost, neukost, pravno gaženje svih načela i normi, morat će ipak da se suoče sa činjenicom da ovo proći ovako neće. Fudbalski klub Partizan počeo od juče
počinje da broji rok koji je predviđen za podnošenje odgovarajuće tužbe. Tu odgovarajuću tužbu podnećemo svakako u najskorije vreme, onoga momenta kada fudbalski klub Partizan bude podneo tužbu, mesno nadležnom sudu za koji ćemo proceniti koji je u pitanju, verovatno je reč o mesno nadležnom osnovnom sudu na osnovu zakona o sportu Republike Srbije, mi ćemo započeti očigledno jednu pravnu bitku. Do sada smo se bavili bitkama koje su bile sve samo nepravne. Ja sam jednom prilikom rekao da se politička čorba ne može srkati pravničkom viljuškom. Prvo zato što ćete se povrediti, a drugo zato što će sve ono što zahvatite isteći kroz viljušku i nećete moći ni da kusate. Mi danas imamo pravni osnov za početak jedne pravne bitke na osnovu jedne blasfemične odluke, jedne abortične odluke nedonošćeta, porođajne muke. Sa ovom odlukom nisu im završene. Čeka nas carski rez. I to bez epidurala. U tom pogledu, fudbalski klub Partizan stoji na stanovištu da rečima Jaše Tomića, neka je proklet svako ko hoće rata lakomog, pustog i voli krv, ali je proklet i svako onaj ko rata neće kad ga gaze brutalno kao sitnu crv.